Постоянни съкраяни, товаришице, товариши. Само споминска площа кот опомник на сопоминја на човешке жртве наших сокрајанов, ки су дали за свободу највеќ, кај човек лако да, то е ластно живење. Тешко е разумети кај е водило те люди, ки су жртвували все, за то да би свободили домовино, за все родове напред. Какшна визија, какшна енергија и волја да се опреш туји сили која ти е била такрат немшка армада. Туда људе, нажалост само некатери, се збрали мочну енергија и се оперли, каре ше се дај за тренутек неразумливо. Тако со крваве жртве малега словенскега народа помагале премагати совражника и свет је зопет заживел во свободи и пријателство. Световна згодовина, кој смо се учили у шоли, нам је говорила о тем, да се били словенски домолюби тисти, ки се заборили з рамо у брами за осталими протифашистични народи и премагали совражника. Тода згодовина, тода лета теко, тако згодовина, тода лета теко, менюјео се владе, спомини пешајо, људе ки су били удолежени у бою, је все мањ, и тако се зачела згодовина, згодовинска дејства спреминјати, и тако се лако згоди, да бомо хмалу позабили, кај су наши деди наредили за нас, и али су имели право. Тода ше со мед нами людје, ки помнио те тешке часе и лако из прве роке извемо како е било у ресници и с право ресницо крепити наш дух, придобити сумишленике, предсем па младино, да бодо скорти наша уста изведени право згодовино. Право то, права згодовина, ки се седај потварја, je tudi mene pritegnila v vrste somišljenikov, saj se moramo sedaj še bolj boriti, res ne z orožjem, mogoče pa še težje, za vrednote narodne osvoboditve borbe, ki bi morale biti tudi sedaj vrednote, žal pa marsikdaj niso. Naš glas se mora slišati in samo tako bomo ohranili vrednote, ki so nastale skrbjo naših zavednih ljudi. Mi, ki tukaj stojimo, spomin na padle, smo poklicani, da spomin na žrtve prenesemo na mlajše rodove, da ti grobovi in spomeniki ne bodo samo obeležja, ampak žive priče in opomin vsem rodovom, da se te grozote nikoli več ne ponovijo.